Nemojte, molim vas! Nemojte, molim vas! Nemojte takvog vam Allaha, nemojte! Nemojte takvog vam Allaha! Nemojte, molim vas! Evo ovdje ćemo na drvo. Na drvo, ovdje ćemo se zaštekat, ljudi. Ovo morate klipat. Ovo morate klipat, ljudi. Tu smo se zaštekali u drvo. Ovo je najjača bježanija ikad, ljudi. Klipajte, ovo morate klipat. Ovo je najveća bježanija ikad. Tu ćemo se na drveći ćemo zaštekat. Nije će nas ovdje nikad naći. Neće nas ovo nikad naći. Evo ovdje nas neće nikad naći. Jako. Nemojte, molim vas! Ovo morate klipat. Ovdje ćemo se zaštekat. E, ako dođu, onda ja se sam predajem. E, ja se sam predajem ako dođu. Dobro, otišli su. Otišli su. Jel ti mene više jebeš? Jel, čekaj. Jel gore on? Jesi u autu? Nije, nije. Ne može zati, ne može biti od odgoja sam li u autu. Ne može vidjeti jesam li u autu. Ne može vidjeti jesam li u autu! Ne može, ne može vidjeti jesam li u autu. Izađite podignuti ruku! Izađite gospodine podignuti ruku! Ne može zati jesam li unutra. Ne može, ne može zati. Ne vidi me, ne vidi me u to stu. Ćepa zati, pitan narednika da, da pucamo. Ajde, pitaj na radio. 0-0-20-0-0-5 tu je, tu je. Tu je, vidio sam dvogledom. Ajde, izlazi, ajde. Neću nikad izaći. Hoćeš, hoćeš. E, neću. Strah me. Strah me visine. Ajde, ajde, napravit ćemo. Strah me visine. Uvatit ćemo te. Strah me visine, neću. Nemojte, molim vas. Neću strah me visine. Pente se gore. Ajde, Julija. Neću pente se gore, znači ja neću ić. Ja sić neću, mene je strah visine. Ajde, ajde. Mene je strah visine. Alo, bolan, vidi ti koliko metara ima dones, normalan. Ajde, hvatit. Nema šanse, nema šanse. Alo, 10 metara visina, vidi ti koliko je to dole. Gledaj ovo, ajde, skrati na mene. Nema šanse, bolan, ne. Alo, vidi ti koliko je to. Ajde, častit ćemo, ajde. Nemojte, molim vas. 50.000, ajde. Ajde, dobiš 50.000, ajde. 50.000? Da. Jes. Od svakoga. Jeste sigurni? 100%. Ajde. Nemojte, molim vas. Ajde, ajde. Život mi je u pitanju. Ma ja ću ozbiljno pa sve da siđe. Ne sikiraj se.
Ti mene jebeš. Ti mene jebeš. Ovo klipajte u Panami History, znači. Ne mogu mu se javiti. Ne mogu više. Ovo je bio prank, samo prank. Ovo je mene ruke bole. Ovo jesmo se izvozali. Je li ovo nagrada, ajde iskreno sad. Je, koji si... Pet. Eto ga. Eto, hvala vam. Hvala vam momci, ja mislim da sam zaslužio. To je bio samo prank. A dobra je bježanija bila, dobra je. Dobra, nema što ja... Dobra je bježanija. Dobra. Ajmo, ajde te prebačim. Ajde. Ajde dole do huda. Dobre, GG. Mislim da neš, a moćiš. Eto me dole do huda. Ajde, to ajde. Reći nam gdje je mali John. Ljudi, mu na kraju sam prvi. Da ste hapsili, ajde. Da njega malo... Na radiju, reći da ste hapsili, da ti dođe izvući. Da. Sačkaj ga ovdje, ješ čuo? Do? Alo, tu ćemo ga sačkat, nek' ovaj da lokaciju ovu. Ma neka, žao mi malo ga ne bježi. Svi ga maltretiraju. Da, treba mu pomoć. Oli s nama u patrolu? Pa mogli smo. Mogli, ja. Da ti mene do huda, ne mogu više... Znači, ne mogu više ove igrice, a kamol... Svega, znači. Šta vam je to igrica? Brate, to ti je... Vidi, dobiješ jedan Gameboy, znaš. I unutra imaš jednu tetu i jednu čiku, znaš. I onda ti pritičeš slovo A, i ono ulazi i izlazi. Ko sapun? Alam! Nemoj mi reći. Boga mi. Djecek! Možete vi mene do huda, da ja odmorim malo. U zatvor. Ma može i to. U zatvor, u CZ. CZ, dobre, snimću pjesmu CZ. Možda. Wunderbar. Wunderbar. Najjači live. Evo, gdje si bježa, tu si ti. Tuda smo započeli karijer. momci, hvala vam. Ništa. Vječna slava, ajde. Hvala, znači,
Ne mogu izaći. Evo mogu. Ništa, uživajte, hvala vam, hvala vam. Ajde. Vidimo se ako Bog da.